Dalila Dragojević i Filip Caro žestoko su se sinoć posađili jer je Caro zasmetalo što ga Dalila više ne sluša slepo. A kada se ona u jednom trenutku našla u blizini bivšeg muža Dejana, Filip je potpuno izgubio kontrolu. Svađa Filipa i Dalile eskalirala je do fizičkog kontakta kada je za drugarku stiskao, pljuvao, vukao i usput sve lomio i pretio joj. Sada se oglasila Dalinina majka Emina Mujić. Sve sam ispratila šta se dogodilo. Filip Car je najveći miš, a znate li zašto? Zato što se uplašio porodice Dragojević iz Veternika. Pa tako, štiteći Dalilu, brani Dejana i provlači kako se Dalila ponaša prema Dejanu. Tačno znam šta taj miš iz Crkvenice radi i on je glup za mene. Sve to što je uradio Dalili je glupo. Ja znam šta će uraditi dalje zbog toga što se sinoć dogodilo, a on će i dalje bežati i kriti se kao što se i krio zbog silovanja devojke u Crkvenici, pa mu plaćaju advokate da bi mu ukinuli to delo. Besno poruče Emina i dodaje. Kada se završi reality, morat će da vidi kako je to kada se pljuje, suje i uteruje strah. Jebaću mu ja mamicu klošaru jednom. Ne može nikom ništa u zadruzi, pa udara na moju Dalilu. Svi su ga otkačeni. Ne može da podnese poraz od Maje Marinković koja ga je ostavila i sada uživa sa čorbom. Pisala sam i poslala sve ove snimke Željku Mitroviću, pa ćemo vidjeti šta će biti sa ovim retardom. Koliko god kazna da bude, ništa neće biti kazna kao koju će dobiti napolju, zaključuje Emina Mujić.